Jebote. Napadaj! Nemoj da nam daju gol, brate. Neće, ne mogu da oni što daju nikad go nama. Napadaj! Nego se mi ne može mi da damo. Ajmo, Dragane! Evo, Opa! vidio. Opa! Filipe! Gurnije, Dragane! Filipe, prođi! Jao, ne radiš ono što sam ti rekao, jebe mi ti lebac krvavi. Pa prođi, nemoj igrati! Evo ga! Opa! Igraj! Dragane! Prođi! Dragane! Prekid! Opasno! Bravo, Donane! Vamo, Josu, vamo! Uz ovih igrača, vrati, pola ćemo slomiti noge utorak. Pola. Vamo, gdje gledaš? Ne mogu se. Marko! Ma šta ćeš u gol? Nađi igrača, bre! Ma nađi igrača! Opa! Ajmo, priđi! Dobre, ajmo, nek se namesti.